U, kakve su dobre. Dobar dan. Dobar dan. Ajde da vas vidim malo da popričamo. Jedan. I tako svaki dan. More i noći za mesto. More, super ste. Mako, super, super. Na čužu zupe. Ajde, sedite vi na stolicu. Kako kažu naši ljudi, godinče. Pa godin. Da. Koliko imate godina? Ko zna. 37. godište sam. 37. 80 i nešto. Lepo. I četiri. Tu ste se rodili? Ne, ja sam iz Sinjoglave. I se, aj, iz Sinjoglave. Pa ste dečka tu sreli? E pa to smo. I on vas je prevario i doveo ovde? Pa. S koliko godina ste se udali? Kad je bila svadba? Čini mi se 60. godine ili... Nema pojma. Dobro. A gde je bila svadba? Veselje? Pa gore nešto, ovde nešto. A prvo... Oni su dodili za mene. Dodili pa... za vas tamo? Pa. A bilo tad ljudi ovamo u Pasiću i u Sinjoglavu? Ima se puno, ali sad nema ni gore. Hm? A sad ni gore nema narod. Ne, ne, ali u vaše vreme? A u... Tak je bilo čudo. Narod? I granka i večerom i pošetnje, a sad otišla. A gde ste se venčali? U crkvu? Ko, pitaj Boga kako već. Pa, Pasaš, nema crkvu? Nema. Nema? E, bre, evo ga Peto, idu na spavanje. Kažete mi, tu kad ste došli, je li to ta kuća u kojoj gde vas je doveo? Ne, to smo kupili od ovoga, gazda. Aha. Naša je kuća dole, na kraj. Na kraj. A šta imate, šta od čega živite, šta radite? Imate li nešto poljoprivredu? Mora poljoprivreda, ima gođal, nema koji da raboti. Nema koje? Ostali smo samo sa sovci i evo vam malo jedno porče. Koliko ovci imate? Ima 23. Pa ko ih čuva? Pa mi svi je čuvamo, koji će drugi? Deda? Deda sa ovce, ja dom. A ti? Ja po kuću i malko preko polje. Kad si bila mlada, gde si išla u školu? U selo sam se šao. U Sinjoglavu? Bilo đaka tad? Tak smo bili 70 đaka u školu. U Sinjoglavu? Škola velika? Iz kuću po 2-3 trojica đaka. Bilo se za salo nekada, pa posle kad se otvorila škola. Mi guramo i koji može i koji ne može. Leti u selo, na sred selo i granke? Ima, puno večerom. Ima se svirači gore naši. Škola puna? Sve puno. Ovce? Šta se čuvalo više, ovce, krave, šta? Kude? Tu. Čuvali smo sve, ali samo smo se s ovce. Je li bilo mnogo ovaca? Iz kobilu ostali. A? Pa kobilu i ovce čuvamo, drugo nemamo ništa. Deda, ti snimiš to. A gde ste mleko davali? Nosili smo ga u Sinjoglavu, bilo obačije. A tamo? Pa je moj te čovek teral sa skonja, s kola. Decu jeste imali, imate li? A? Decu. Imamo dve čerke. Gde su? Jedna u Radaševac, jedna se bila ženila u Sinjoglavu, pa su se odselili u Rosnicu. A, znači tu se dolazili zetovi da pomognu? Pa kad može, dolaze, kad ne može. Vi se ne ljutite, vi pazite da se ne umore mnogo. A ovo, pa nisi imao posla i previše. Jel da? I ne znaje koji komu da pomaga, da li ne njim, da li oni nas.